dragi moji prijatelji, poštovani gledalci, dobroveče, dobro mi došli. Neka pesma, kaže, na kanalu ste Radio Televizije Vojvodine. I da vam predstavim moje goste, oni su ipak najbitniji u celoj ovoj priči. I svi zajedno ovde imamo misiju da negujemo tradiciju, pogotovo ona. Tamo negde od 68. godine, kada je izdala prvi singl, prebroja smo, bolje da ne kažemo koliko godina, o godinama nećemo, mada kada je gostovanje u Neka pesma, kaže, u pitanju, ja nisam mogla da verujem da je sa Ljubišom Pavkovićem, stvarno je to bila divna emisija, bila predno 5 godina, Snežana Đurišić, kako vreme leti, Snežo. I drago mi je da se opet vidimo. Dobro mi došli. Hvala, hvala, bolje vas našla. Da, bilo je onda, sećam se da je odmah posle toga bila ona nesretna poplava. Jel jeste, tako je. Nekako smo jedva do Beograda došli, ja sam jedva dovezla kola od one kiše i tako da po tome sam zapamtila i ovaj studio i tvoju emisiju. A onda posle kada smo gledali po lepim pesmama. Tako je, ali ja moram i gledaoce da naravno podsjetim na YouTube kanal Neka pesma kaže, to svakako činim, 21. vek i kažem da je jedan od najgledanijih klipova, što je meni interesantno, kada je Sneža potpuno spontano tako sa Ljubišom Pavkovićem zapevala i Silvanu Armenulić i neke divne romanse, tako da pogledajte ako ste propustili. Kaže Sneža, i ja gledam. Ja često pogledam. Inače, Snežana Đurišić, dobitnica nagrade za životno delo od Saveza estradno-muzičkih umetnika Srbije prošle godine, pa nije mala stvar, Snežo moja. Naravno da nije. Svaka nagrada je draga, ali kad se dobije tako neka nagrada, onda prosto rezultirate sav rad i na kraju je krunisan takvim jednim priznanjem, onda je to stvarno divno. Sneža je i solista Radio Beograda i vi to jako dobro znate. Ostavila je brojne trajne snimke kao i moj drugi gost. I on je čovek i dobitnik brojnih nagrada i solista Radio Beograda. I svašta nešto lepo snimio, ali retko da i svoju pesmu. Znači, ne samo one, da kažemo da negujemo tradiciju, pa stare lepe narodne, Renato Henc. Dobro mi je došao, Renato. Bolje ti našao, hvala na pozivu. Jeste, istina je. A ti si jedan od retkih novinara koji voli tako malo više dečačka. Ona neistina odbacuješ i uvek pitaš da li je to istina ili nije. I konsultuješ se sa svojim gostima, što je meni drago. Jeste, tačno je tako. Ja sam, da kažem, u nekom svom poletu tog pevačkom. Pa se nadam da će biti još nagrada. Bar da priđem Sneži, ako ništa drugo. Jer pored mene je stvarno jedan istaknuti i nacionalni umetnik. Tako je, vidiš, znači čast je biti sa Snežom. A nego kako. Kada smo već kod nagrade, ja moram da ti čestitam na nagradi. Nije baš za životno delo, kao Sneža Đurišić. Mlad je još. Mlad je, imaš vremena. Ali si isto od Saveza estradno-muzičkih umetnika Srbije dobio i estradnu nagradu za negovanje lepe tradicionalne pesme. Imponuje i stvarno godi. Što kažem, stvarno odloženo jednu u mom podrumu gde ja u podrumu odlažeš nagrade. Pa da. A kod to izgovori? Znaš kako, to je moje podrumče. Muzičko podrumče. Muzičko podrumče. Jeste. Renato Henc ne nastupa prvi put sa dragim umetnicima iz Velikog tamburaškog orkestra, ali Sneža, da, prvo da ih predstavimo. Dakle, zvanični da budemo, jer oni su to zaslužili, svako od njih ponosob. Veliki tamburaški orkestar RTV-a pod upravom Dubravka Isakova, ja volim da kažem Cicko, pa da nego kako, po vojvođanski. Dakle, tamburaši, Sneža po prvi put i jako je bila radosna i uzbuđena i kada je čula ponudu, kaže, Nataša, s kim? S tamburašima? Da, važi. Kad je snimanje? Je li istina? To je izazov i privilegija. Zahvaljujem se i pogotovo se zahvaljujem gospodinu koji me pozvao da za radio uradimo trajne snimke. Vrlo rado. Hvala na pozivu. Ajde da za početak zapevamo, Renato. Mislim, nešto vojvođanski. Kao šta ćemo? Ajde nešto vojvođanski. Ajde može. Ajde kada padne prvi sneg. Dobrodošli. Kada padne prvi sneg, kada padne prvi sneg, ja pregnem konja dva, dva vatrena sokola, pa se sankam noć i dan. Ja pregnem konja dva, dva vatrena sokola, pa se sankam noć i dan. Opa.
svaku ženu volim i ja. Svaku ženu volim i ja. Bila ona plavuša, smeđa il garavuša, svaku ženu volim i ja. Bila ona plavuša, smeđa il garavuša, svaku ženu volim i ja. Poznam ili ne, nijednoj se ne ruga. Svakoj blagi osmeh dam, da li je poznam ili ne, nijednoj se ne ruga. Hvala Renato. Kada čujemo ovu pesmu, kada padne prvi sneg, naravno prva asocijacija je Zvonko Bogdan, normalno. I ovaj, moram, to gledalci znaju, pošto ima puno pregleda i na YouTube-u, jedan od najboljih specijala koje sam uradila u ovoj medijskoj kući upravo sa Zvonkom Bogdanom, jer znam da se ne odaziva svakom i, ovaj, i znam da gleda, tako da srdačan pozdrav, naročito kada su tamburaši u studiju. I samo da kažem da se ne ljuti, zamijenio sam treću i drugu strofu, ali dobro, ovo je uživo, tako da ništa ne smeta. Neka, neka, pa su, ovaj, parola snađi se. Baš tako je, parola tako snađi se. A mislim da su to gledalci, ma kako, svi smo mi pevušili, nismo mi to ni primetili. Renato iz Požarevca dolaziš. Jeste, ti i dalje jeste. Si su Požarevcu, ne, mislim... Ne menjam svoju destinaciju, da, ne menjam zato što je supruga sudije, tamo radi u Privrednom sudu. Sudija? Deca su, pa da. E, dobro, ako zatreba. Pa ono će... Privredni sud. Dobro. Ah, možda. Privredni sud. Pa, da, to da. Samo velike fabrike, tako da. Sniže, jesmo memorisale. Da. Dobro, šalimo se malo. Deca su u muzičkoj školi, da. Tako da, eto. Uspešna deca, to znam, tako je kada je muzika u pitanju. No, evo, ovaj, Sneža, mislim, živi u Beogradu dugo, ali isto nije iz Požarevca, ali isto je tamo neki jug Srbije, divno, divno, divno Kraljevo i uvek kaže ovaj, moje Kraljevo i uvek vam je negde... Pa i puno srca i punih usta, kažete, kad spomenjete Kraljevo. Da, ja sam tačnije rođena u Gornjem Milanovcu, ali sam odrasla u Kraljevu i nekako taj najlepši period mog života sam provela baš tamo i taj grad oživljavam baš onako kao potpuno moj. Kao svoj. Snežana Đurišić ima potpuno fantastičnu fotografiju na internetu i ovo morate da vidite. Dakle, idemo da vidite kakva je bila Sneža kad je bila mala. Ovo je nešto potpuno fascinantno. Pa ovo je toliko slatko. Prva ploča, imali ste Snežo 9 godina, je li tako? Nepunih. Pa onda ovo sa 11. Pogledajte to ovo. To je ta ista, da, samo druga strana. Malo se drvo iskrivilo od debljine. Ovo je 13-14 godina. Pa da, i to sam onako kronološki smo malo poređali, prosto da gledaoci ovaj vide jednu od devojčice, kako nastaje devojka. Pogledajte ovaj kostim. 15 godina. A ona tufne. To se nosilo tada. 16 godina. Ovo je haljina koju mama moja heklala za mene. Stvarno? A čekajte, evo sad kažete 9, 10, 11. Jer to svake godine po jedan... Pa tako je to nekada bilo. Dok su bile singlice, prosto je to bilo neko nepisano pravilo da se radi godišnje. Onda su počele te LP ploče, onda je to malo proredilo. Pa onda evo do danas kad prođe i 7-8 da se ništa ne snimi. Pa dobro, dobro, sada je neko drugo vreme, malo i internet je to, ovaj, tako stalno se vrte pesme pa nema ni potrebe. Međutim, ovaj Snežanu Đurišić su zvali čudom od deteta, stvarno je pevala od malena, ali ono što znam je da je posebno zahvalna svojoj porodici i svom tati, jer kad je pobedila na prvom nekom takmičenju, kako se zvalo, Studio 6 nam nudi šansu. Pruža šansu. Pruža šansu, tako je, da je ovaj, bili ste maloletni i onda je morala porodica da uskoči. Je bila nagrada debitantska za, upravo zbog toga što sam bila dete. I prosto nije bilo pravedno. Onda se vodilo računa da bude nešto pravedno, pošteno, čestito. Da kolege koje su stariji i koji su se takmičili da budu ugroženi zbog toga što je neko ko ima, ne znam, 8-9 godina
se pojavio tu, tako da sam ja mimo njih dobila prvu nagradu za debitanta i pravo da snimim ploču. Aha, bez obzira što ste bili maloletni, tako da ovaj nije baš išlo sve tako glatko na početku. Ne, pa ne može da ide, ovaj, morala sam da prođem to državno takmičenje, znači prvo gradsko, pa republičko, pa državno, da pobedim i da tek onda steknem pravo da uđem u studio. Mada evo citiram iz vašeg jednog intervjua, jer su brojni intervjui, već od 15. godine sama sam odlučivala o mnogim stvarima u karijeri, zaključujemo, znalo se ko može, a ko ne može da peva, red se znao na estradi, samo da, se nadovezujem. Da, potpuno su, da. Bila su drugačije vremena i na tu temu. Naravno, naravno, postojali su ljudi koji su imali kredibilitet i ljudi koji su, čije mišljenje bilo validno, odnosno jedino pravo. To su ljudi koji su bili obrazovani i koji su imali pokriće za tako nešto. I kad prođete kroz tu komisiju, onda je to zasigurno ono što valja. Ovo što sada gledamo, Snežo, ja sam vas pitala, sećate li se koje ovo godine bilo? Joj, ne znam tačno. Koliko ovaj, mene negde sećanje sad iz arhive i hvala kolegama iz dokumentacije, mnogo su mi pomogli u večerašnjoj emisiji oko arhive, da su to 80. godine. Pa verovatno, ne mogu tačno se setim, ali svakako od 80. do 90. tu negde. To je neki prvi moj solistički koncert. Pa to baš, da to mislila sam da pamtite godinu, ali toliko toga je bilo da ipak se... Ne, to je PGP imao tu neku akciju, koncert za dve zvezde i znam da smo Miroslav Ilićevi, tako je. Miroslav koji je tada bio u žiži popularnosti sa pesmom Pozdravi je pozdravi, da smo nas dvoje delili tu satnicu i dom sindikata i nekako, moram reći, nije mi baš bilo svejedno. Stvarno? Da. Znači, ovo je prvi solistički. Neka odgovornost baš onako koja me je drmala da li će da prođe, da li će da ne bude greške, da ne bude, no, obzirom da sam perfekcionista, ali dobro je bilo. Ima jedna pesma koju ćemo sada zapevati koja kaže kad bi bilo kako nam je bilo. Ono što je zanimljivo je da je ova pesma Snežina novijeg datuma, mislim da je 2000... Relativno, ono 13. 14. tako nešto. Tako, nekako jeste, znači nije ono što kaže... 14. ja mislim da je, i negde Bane Vasić je autor te pesme i negde sam imala želju baš sa tamburašima da je snimam. To je interesantno. On je doveo nekolicinu ljudi sa tamburicama i onda je to umiksovao sa akustičarima i sa elektronskim instrumentima, tako da je to lepo, ali negde... Ovo ono što sam ja želela kad je ova pesma u pitanju, zato se baš radujem da smo ovo. Da, i ja se radujem da ćemo je sada čuti. Dakle, uživo uz veliki tamburaški orkestar RTV-a Snežana Đurišić peva svoju pesmu, ali pazite, novijeg datuma, kad bi bilo, kako nam je bilo. Od sebe krijem neke stvari što u misli vraćaju te moje, danas ih krijem, sutra opet tražim, bar da srcu želju ublažim. Danas ih krijem, sutra opet tražim, bar da srcu želju blaži. Ej, kad bi bilo, kako nam je bilo, moje milo, kada bi nas vino opet opilo. Kad bi bilo, kako nam je bilo, bare malo, ovo srce ne bi bolelo. Ej, kad bi bilo, kako nam je bilo, moje milo, kada bi nas vino opet opilo. Kad bi bilo, kako nam je bilo, bare malo, ovo srce ne bi bolelo.
kad s tobom bila, tuda neću prolaziti više. Naša mi mesta samo bude tugu, a da lažem srce ne mogu. Naša mi mesta samo bude tugu, a da lažem srce ne mogu. Ej, kad bi bilo kako nam je bilo, moje milo, kada bi nas vino opet opilo. Kad bi bilo kako nam je bilo, bare malo ovo srce ne bi bolelo. Ej, kad bi bilo kako nam je bilo, moje milo, kada bi nas vino opet opilo. Kad bi bilo kako nam je bilo, bare malo ovo srce ne bi bolelo. Evo sada Renato i ja baš komentarišemo da miluje uho ova pesma. Zato ja negde, ali zato kažemo da je novijeg datuma, prosto se čini kao da će ostati za trajni snimak za neki radio. Eto, pa meni uzeta tako. Je, uzeta i snimljena je. Eto, vidiš kao da sam znala. Eto, pa da, divna, divna, divna pesma. Malo smo se negde, verovatno i slušalci, iznenadili kada su čuli te tamburice u toj pesmi. Pa ne, nekako ide. Ide, ovo mi, ide. Ovo mi je pesma baš za orkestar, tamburaški orkestar. Divno. Sneža, hvala lepo. A sada vas vodim na scenu Tamburica festa. Naj. Novi Sad se ponosi Tamburica festom. I stvarno je bilo fantastično i 2019. godine. I nastupio je i Renato Henc. Ovo je po prvi put da su nastupali poznatiji pevači, da kažem, i da se birala najbolja pesma. Tako da, Renato, ja tebe prvi put vidim na sceni Tamburica festa, izvini. Svidjelo mi se kroz tvoju emisiju prvi put kad sam nastupio sa tamburaškim orkestrom, ne znam ni koja je pesma bila, ali mi je drago. Znam da mi se to svidjelo i oni su mi izgledali kao, rekao sam ti tad, da, utisak da su oni kao neki veliki tsunami koji te uhvati i vuče, vozi, onda te smiri u neko područje i tako te drži svo vreme. Topli su, mili za uho, što znači da to prija. I onda sam se ja, eto, uz pomoć vođe orkestra i Danijela, uspostavili smo kontakt i napravili, i meni je bilo drago učestvovati na ovakvom međunarodnom festivalu, ali stvarno drago. Mi ćemo čuti kasnije naravno i ovu pesmu sa tamburice, ali moramo gledaocima da kažem, ako slučajno nisu znali, ti si inaku nagradu dobio tu. Jeste, za interpretaciju sam dobio. Jel da? Pa čestite. Mislim, malo je. Pa da, da, da. Pa svidjela si ljudima, pa svidjela si ta pesma. Ne znam, dosta ljudi je zapazilo tu pesmu Žalim dušo. Žalim dušo. Krivo mi je što posle Tamburica festa nešto se nije odigralo, možda neki CD ili tako nešto. Dobro. Ali polako, evo, sa tamburaškim orkestrom ta pesma će živjeti sigurno. Ma sigurno, sigurno. Baš je lepa pesma. I evo, dok uživamo u tvom glasu, ovoj pesmi i Tamburica festu, ja samo moram malo da te vratim unazad i pozdravim sve u Požarevcu. To sam zaboravila. Pišu mi baš iz Požarevca ljudi i gledalci. Fališ nam tamo. Pa da, falim, nego kako. Veliki pozdrav, dakle, za sve gledalci u Požarevcu. Nekako se Renata Henca sećamo od onog čumenog takmičenja Zvezda Granda, prosto je gledano i popularno, šta da radimo, tako je. I ti si 2007. godine, Dušan Silarije, mislim, te godine. Jeste, Dule pobjede te godine. Ali, da, pre toga, ja malo, što ti kažeš, volim da čeprkam. Ja kao Renato Henc, nešto to meni poznato, on reko ranije isto čovjek nastupao, kada ono stvarno, mislim, ono što stvarno jeste šira publika te na zežava, kada ono stvarno, ajde da kažemo da si ti pre tog čuvenog takmičenja 2004. pobedio na Talent Srbije, to je bilo isto tako poznato, je li tako, je li istina? Jeste, to je bio Boki Milošević, onda Miša Mijatović, još dosta tu pevača je bilo ovih, da kažemo, istaknutih pevača. Da, ja mislim, pa da, firmisani, da. I onda sam ja tu kao nešto je bilo, finale, polufinale i tako dalje. I
pobedio sam tu i dobio sam pravo na snimanje nekog CD-a. U stvari snimili smo samo jednu pesmu koja se pojavila posle na Moravskim biserima. A 2004. talent da, Srbije, da. Pa onda Moravski biseri, to sve pre tog takmičenja. Jest. Pa onda šta nađu? Dobro, sad skoro smo... 2001. ono kad sam dobio u Italiji iz Reggio di Calabrio da predstavljam Srbiju. Međutim, rodila mi se Helena i ja sam... Ostao, treba sam da pevam Ne kuni me, ne ružim majko, aranžman Radeta Radivojević. Dobro, inače, ovaj, Renato, ako niste znali, a i to ćete vidjeti na YouTube-u, isto jako gledano i slušano, obradio ovaj hit Veliki Luisa. Delili smo sve na pola. Da, jeste. Ja Flamengo gitara i jeste, tako, super, stvarno zvuči, ovaj, dobio je sva prava, znači nema... Ovaj, naravno. Tako da čujem da tu sad svega ima. Ovaj, da, ali nećemo sad ulazim u te tako ružne teme. Ovaj, gledali smo ti na Saboru narodne muzike i tako, posle 30 godina se sad taj Sabor opet... Jeste. Znam da je ono baš pauza. No dobro, Renato, ajde da čujemo, ovaj, Sneža je pevala naravno svoju pesmu, kako bi bilo, kako bi bilo, a ti ćeš sada da nam pevaš nešto od Mike Evremovića. Pazi, ovo mi je zanimljivo. Jeste. Jel da? Jeste. Mike je napravio jednu pesmu pre nego što nas je napustio. Pesma se zove Vrata srca i bukvalno je snimio dve nedelje pre nego što nas je napustio. Divno. I meni je to nekako draga pesma i ja sam zvao Jelenu Evremović za autorska prava. U stvari ne za autorska prava, nego da imam pravo da je objavim na CD-u PGP RTS-a. Međutim, taj potpis još nisam dobio. Dobio sam poruku da je on njoj drago, da sam snimio i tako dalje. Vidi, čuvaj poruku, ali da posle čekam, nemaš problema. Tako je. Ali čekam, nemaš problema da je interpretiraš. Ali imaš nemaš pravo da je izbaciš na CD-u. U svakom slučaju, slušamo, dakle, Vrata srca, Renato Henc, neka pesma kaže. Hvala. Sam ipak popio. Znam ja sebe, samo se tu uz vino bih dozvao. Nisam te okrenulo mi, dobro sam se ubio. I kako to uvek biva, tebe sam se setio. Kad odškrinem vrata srca, shvatim da zbog tebe kuca, zbog mene bi davno prestalo. Ja još uvek bohemišem, popijem pa pesme pišem, u njih skrijem ono malo od nas ostalo. Skadalija tri šešira zatvarali zora kada do čarlija. Niz kaldrmu našom pesmom pratila nas pratija, a onda si otišla i nisi ni se vratila. Shvatim da zbog tebe kuca, zbog mene bi davno prestalo. Ja još uvek bohemišem, popijem pa pesme pišem, u njih skrijem ono malo od nas ostalo. Kad odškrinem vrata srca, shvatim da zbog tebe kuca, zbog mene bi davno prestalo. Ja još uvek bohemišem,
popijem pa pesme pišem, u njih skrijem ono malo od nas ostalo. U njih skrijem ono malo od nas ostalo. Pesma kaže i rubrika vaših 5 minuta, ja vam predstavljam mladu damu. Ona se zove Laura Tomas. Dobar dan. Dobar dan, Laura. Koliko imaš godina, kaže gledaoci? 13. 13 godina. U školu ideš? Đura Daničić, 7. razred. U Novom Sadu, je li tako? Dobro, mislim da gledaoci koji nisu odavde, naš, znaju gde je škola. Da. Dobro. Kaži mi, kada je muzika u pitanju, koliko čujem, Laura pohađa nešto potpuno zanimljivo, a to je škola za musical. Znači, ona tamo uči da igra, da peva i to tako već više godina. Znači, to te zanima? Da, već 4 godine idem tamo u školu musicala, tačnije glume, pevanja i plesa. Kako i... je to lepo. Jako je zanimljivo, bili smo čak i na predstavama i baš super je. Lepo. Čekaj, ambicija ti je da jednog dana učestvuješ u nekom mjuziklu? Pa da, nekom brodvejskom mjuziklu. Bro, ni manje, ni više. Vidi, Laura, treba da budeš ambiciozna. Samo gura i samo napred. Ali ono što mene zanima sada najviše, a to je divan festival tamburaški za decu koji se zove... Licidersko srce. Nego šta. Licidersko srce. I Laura je osvojila lepu nagradu i to 2019. godine. Sad da. Ovo što je najsvežije. Tako je. Ajde ti kaži gledocima kako si nagradu lepo osvojila. Osvojila sam drugu nagradu. Dobro. I bilo je baš lepo iskustvo i divna je pesma stvarno. Tako da... Eto. Ja predlažem da je čujemo, može? Može. Dakle, ovako, Laura Tomas, svako svoju zvezdu ima, tako se zove pesma, da. Kompozicija Jovan Jovanović, tekst Mirjana Petrušić, je li tako? Tako je. Laura, izvoli. I čestitam ti na nagradi. Da sledeće godine bude može i prvo što da ne. Može. Ajde, pa takmiči se dalje. Ajde, slušamo te.
što kaže Sneža, evo, kaže, kada slušamo ovo, to nije ono ni klasična narodna, ni klasična tamburaška, da, da, nego onako više liče jednu lepu dečiju pesmu, tako je, ali ovaj, ja volim da kažem, tambura može sve, ali stvarno može sve, tako. I svaki žanr. Mi smo filozofirali, ali da, malo smo i filozofirali, eksperimentisali, dakle, svih ovih sezona, koliko radimo, neka pesma kaže, tako da bi Sneža Đurišić mogla sledeći put da otpeva nešto džez, pošto znam kako... Jedinstveni pevač narodne muzike na estradi koji može da peva džez. Evo sad da joj date note i ona bi to odmah iznala kako treba. I bez ikakve probe. Dobro, ne preterujem, ali mislim to tako stoji. Za mene su svi žanrovi koji nisu moji, da kažem tako, obzirom da sam u duši narodnjak, izazovi, nekako se pozabavim i odradim ja to dobro. A evo sad ću da te iznenadim. Ne moramo ništa sad da pričamo, pričat ćemo posle. Ajde. Zamolit ću režiju da krene jedan snimak. Ovo je nešto potpuno fascinantno. Još jednom hvala kolegama iz dokumentacije Radio Televizije ovdje. Nema komentar. Čekaj da čuju gledalci. Minja Subota. Minja Subota. Ovo je inače baš iz naše arhive, naš snimak. Televizija Novi Sad. Snežana Đurišić peva Biserove Letalnić. Evo kako zvuči. Uživamo, pazite. Milo moje, nikad više. Da, ovo sam, ovo retko radim. Hvala ti, Nataša, hvala ti. Ovo je baš iznenađenje, divno. Jel da jeste? Ovo je inače orkestar, više ne postoji. Ovo je plesni orkestar, evo ja gledam u kolege. Nema, da. Plesni orkestar, televiziji Novi Sad, nekadašnji Cicko. Tako? Da. I ovo je potpuno fantastično zvuči, evo Sneža se sve onako kaže. Ovo pokazuje, to je ovo dokazuje da je Sneža skromna, a ja sam rekao pravo istinu. Pa jesi. Hvala ti, jesi, stvarno. Kaže, kaže Sneža, ovo da mi, molim te, pošalješ ovaj snimak. A jeste lep snimak, stvarno. Ima puno arhive, ali ovo ne. Ima tu i Ti si čovek moj i Kopa, Cura, Vinograd sa njima i takođe. Ne, Tamburica bio je Janika, pokojni Baloš. Eto, vidiš. Da. Znači, onda ovo nije prvi put. Eto, to je to bilo, da. Pa, ja malo vi, malo ti, inače se Sneža i ja ne persiramo privatno, pa sam se sad malo... A jer... se znamo iz obdaništa. Baš tako. Da. Znamo se stvarno dugi niz godine, još kad sam ja počinjela da radim, onda je Sneža već bila ime tad. Ajde ovako, ajde da pevamo dalje. Vraćamo se na tamburaški naš orkestar. Ovo je ovako, baš smo uživali i dotaklo je srce, jel da jeste? Jeste, hvala ti.
Idemo dalje. Ovo je veliki hit, a imaš ih, evo sad ćemo mi, kako smo inače privatno, imaš ih stvarno puno. Ovo je Imena mi mog, ja kada sam analizirala možda neke mailove i ljude koji te slušaju, kažu to. Pa znaš kako, svaka pesma koja doživi dve, tri generacije je zaista pesma koja ulazi u anale. Mm-hmm. Ova je doživjela četiri. Jel tako? Da. Eto, pa da. Baš mainstream, bravo. Dakle, Imena mi mog, ali uz tamburaški orkestar. A ovo će biti zanimljivo također. Samo ti si bio ono što mi treba, imena mi mog i sunca mi sa neba. Samo ti si bio ono što mi treba. Srce moje nemirno,
prazno, žalim dušo, što ne mogu biti tvoj, žalim dušo, ali to je život moj, žalim dušo, što ne mogu biti tvoj, žalim dušo. Kako lepa pesma, da. Eto, ovaj, dobio čovjek i nagradu Tamburica Festi, žalim dušo. To si pevao te večeri. Jeste, jeste na takviče. Baš je lepo, baš lepa pesma. Jeste, lepa pesma. Ono, što se kaže, baš me dojmila. Jeste. Baš me dojmila. Baš me dojmila. Žalim dušo što ne mogu biti tvoje. Evo sad kad pričamo ovaj sa Renatom i uvek se negde setimo, a moram to Snežu da pitam, Sneža ovaj, će mi za kraj reći. Spomenula sam to takmičenje Zvezde Granda i prosto ovaj, super je što smo mi sve ovo ispričali, ali nekako kad se pojavio Renato na toj sceni, onda su milioni za njega čuli. Ono što sigurna sam široka publika zna, pa i gledaoci ove emisije, da Sneža ima ulogu u žiriju, jeli, u tom popularnom takmičenju. I sad već dugi niz godina, Sneža, ovaj, ti si... Ja sam u produkcijskom žiriju, obzirom da sam muzički urednik Zvezda Granda. Tako je, ja to znam. I kako znam, ti se Renata, čine? Bila sam i njemu tamo da. Negde jeste, u jednom žiriju, trenutku stvarno? U žiriju, da. Tada je bila drugačija koncepcija i on je onako bio vrlo zapažen kao pevač tamo, pored Svilara i još nekolicine mladih ljudi koji su stvarno briljirali kao pevači. Ja se sećam komentara. Ne. A šta ti pa sigurno sam nešto dobro rekao. Tebi mesto nije tamo. Dođe ovde pored nas, sedi. Stvarno to vidiš. Da, on je otpevao onako lepo, baš iskusno, zrelo, rekao ti si, brate, mi. Ali ono što je mi... moje pitanje, Snežo, je ti evo ovaj, iz emisije u emisiju gledaš one mlade ljude. Meni je posao da pratim i negde prosto ovaj, i slušam kako pevaju i tako. Ima i talentovanih, ima i one manje, naravno. Kakav je tvoj negde, ovaj, kakva je tvoja ocena i procena, ako da kažem, profesionalca i zvezde kada je narodna muzika u pitanju? Imamo li mi talentovanih mladih ljudi? Ma kako da nemamo? Da te naslede. Kako da nemamo, imamo vrlo talentovanih ljudi. Međutim, tu su neki drugi problemi kod tih mladih ljudi. Oni se baziraju na žiri, na onaj žiri stručni dole. Da. I nekako znaju da će recimo Jelena da ih napljuje ako pevaju narodnjake i onda beže od toga. I dešavalo se da puno dobrih kandidata ispadnu jer prosto ne znaju da pevaju pop muziku jer su tipični narodnjaci. Zato smo Saša i ja ovamo s ove strane budno sve to slušali i posmatrali i takve vraćali u takmičenje i savjetovali ih da pevaju ono što im leži. Da se ne prilagođavaju po svaku cenu. Naravno, jer niko... Pa ni Jelena koja se ne bavi narodnom muzikom, neće ružno reći ako neko dobro otpeva bilo koji stil i bilo koju pesmu. Znači, tako da ima dobre dece, ima mlade i talentovane dece, to stoji. I sad, taj faktor sreća koji je neophodan, nije baš kod svih prisutan, pa onda ih mi savjetujemo da se vrate i tako dalje. Sve to ide negde svojim tokom, ovaj sudbina negde to se odigra karte. Da, svakako je bolje treba da se bave muzikom nego ulicom. Baš tako. Da. Ključnu stvar si rekla za kraj. Hvala Renatu.
Hvala dragoj Snežani Đurišić. Hvala velikom tamburaškom orkestru RTV-a pod upravom Dubravka Isakova Cicka. I za kraj biće, Snežo, nešto što ja znam da ti voliš, apropo Pavkovića i tu pesmu si, da. Ja znam da voliš da, ovo mađarsko romansa. Da, to je mađarska romansa. Hvala ti što si odabrala baš nju, jer je to jedna od nekolicine mojih najomiljenijih romansi. Znam. Lažni snovi, večna tuga. Vidimo se narednog utorka 21 sat i ne zaboravite YouTube kanal Neka pesma kaže. Prijatno, svako dobro. Lažni snovi, večna tuga, to je srce moje. Biću tvoja samo jedno, želja moja to strane. I dušu bi svoju dala za te divne dane. Jednu noć samo, pa neka traje moj bolija. Da više da vi